ostali su modeli, još uvek su pripadnici ansambla Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Tekst je napisao Rainer Fassbinder, poznati, mnogo poznati kao filmski glumac, ali i kao dramski pisac. U režiji čoveka koji se zove Bobo Jelčić. Znači, priča o jednom običnom čoveku, punom razumevanja za sebe i svoju porodicu, tokom sat i pet minuta, ili sat i devet minuta predstave i u poslednjem minutu on jednostavno pogubije svoju porodicu i na kraju dobije, ceo samo dobije za sada najveće ovacije u ovih pet dana. Ako da predstavim glumce, sa moje desne strane su je gospođa Vesna Živčić i gospođica gospođa, izvinjamo se, Nataša Pratišković, okej. Bolje da kažem gospođica. No možda. Gospođica, ja sam, izvinjam, ne znam svoje imena. Ja sam Nataša Vojdarica, dramaturg, sam ove predstave. Dramaturg, odlično. Ne, on je Kristo Degen. Da, ona će najviše pričati. Da. Gospodin Boris Isaković, gospođica, gospođa... Ja da mi se već tu je između, na pola. I Cezar. I gospodin? Bojan Dimitrijević. Okej. Moram ću... Kad njih ne vodim, ne vodim. Da. Kako je došlo do realizacije ove predstave o filmu, u stvari potpuno zaboravljeno filmu, zašto je pogodan gospodin? Pa, sa stanom više kažem da ovog opusa ovog možda jeste zaboravljen film, ali za naše reditelje je bio apsolutno nezaboravan. On je, predstavljajući projekat u Tipi, podsjetio da je film gledao negdje sa 15-16 godina i bio fasciniran onim što je vidio i da mu je ta fascinacija nekako ostala tu negdje i da je kada se dogodilo napokon nakon skoro 10 godina dogovaranja sa JDP-om da se zvijezde slože tako da ima prostora i vremena i u pozorištu i u njegovom kalendaru da radi predstavu u Beogradu, onda je nekako ovaj tekst došao kao logično rješenje, tako da to je neka stara ljubav koja je dobila prije. Jeste li ti to gledali? Pa kao... Ostalo učinu se na za one koji su gledali film, pa pretpostavljam da je tako i sa našom predstavom, zapravo taj dramatičan preokret na kraju i ono što nam čini neočekivanim i tako upečatljivim, pa sad, da li je sa predstavom tako, to bi voljela da čuo od vas. Čućemo. Ja sam, mislim da ste čuli, zaista je bila, bio su ovacije koje sam još nekako čuli. Evo, pitat ću gospodina Isakovića, naravno, zašto je komodeo gospodina? Šta bi čovjek normalan, opušten, puno već ne je... Jasno, jasno, potpuno sve jasno. Da nije zbog onog glasa, ste li izgledali? Nije dode. Potpoludeo zbog svega što ste videli, mislim, malo. Mislim, on se teško se izdržava, onda ne poludimo, treba mnogo snage, zapravo, prisustva i prisebnosti da čovjek ne poludio. Da, malo je stvarno nezgodno pričati o tome, pošto je sve viđeno, pa onda sad bi trebao kao da pomalo prepričavam predstavu zašto je, da. Zbog svega toga, zbog okruženja u kom svi živimo, nekako mi teško pričam o gospodinu R, zato što je ova asocijacija koja proizlazi iz ove predstave, zapravo asocijacija ovde do te mere čak da je smeštena sa gospodinom premijerom Vučićem, čak je centrirana tu gde jeste, mada... Predsednik. A? Predsednik. Ja ne pratim dušu. Ja
kod nas, mislim, ali... Ali ja bih rekao da, da jeste stvar, naravno, univerzalnija. Ja bih rekao da, ceo svet počinje tako da živi, da smo duboko, kao i civilizacija uopšte, možda zaglavili i zaglibili u nečemu, što je, ne podrazumeva više bilo kakvu duhovnu sferu, i te obnavljanje nekakve duhovne sfere da čovjek može, nego je bitno ono samo ono što se zaradi, samo ono što, znači stvari, što znači materijalni ovaj položaj naš, i svi smo uslovljeni to, tim načinom života, i sad kad neko ne može da postiže ono što, mu je potrebno, i u tom smislu da se poredi ili da se uopšte svrstava sa, drugim ljudima, onda on naravno vrlo lako može da se desi da isklizne iz tog koloseka usled tog ogromne nagomilane nemoći koju svi, nosimo, jer nemoć i ranjivost danas je zabranjeno pokazati. I to je još jedan razlog zašto je on poludeo, da je ranjivost i, nemoć ljudsku nama dozvoljeno da otvoreno razmenjujemo jedni s drugima, mi nikad sigurno ne bi došli do toga. Ali pošto to je zabranjeno, mislim u smislu, znamo da to ne sme da se pokazuje, jer mislimo da ćemo tek onda biti zgaženi. I zato svi moramo ta lica da stavljamo i da idemo tačno na vreme, na posao, na ovo sledeće, da idem, da grabim, da idem, što je po mom dubokom uverenju van ljudske prirode, i mi se u tom smislu zahuktavamo ne znam nijak gde, zato taj Vučić nije ni važan, on je ovde možda kod nas važan, to neki drugi su na nekim drugim mestima, pa u Evropi, u Americi, mislim, to je isto to, samo promenite ovo i sa zvučnika koji će glas da dolazi igrati istu predstavu, mislim, nema veze. Tako da, eto, to, zato je povijem. Hvala mi. Hvala vam što ste nas uveseljavali, bilo je jako, duhovito. Pa mora da bude duhovito, nečeg ovde, inače da. Ima suviše crno. Da. Da, da. Da, smo uživali. Evo, gospodin Čičić, resti nam ovaj. Šta da mi kažem? Kako je biti majka na vodilo, bre? Šta? Kako je biti majka na vodilo, bre? Jedno, dosta fino. Da, to mi je bilo jako interesantno da, igram, zato što, zato što prosto nisam poludela majka dvoje dece, sina i čerke. Zato što nisam tako dominantna i nemam tu potrebu za, tom vrstom dominacije i, posesivnosti kad su deca u pitanju. Pa mi je sve to bilo iz kontre zanimljivo da igram. Rad sa kolegama koje ovde vidite je bio zaista nešto što je za mene bila poslastica. Reditelj sa kojim sam prvi put sarađivala je takođe reditelj. Mogu samo da poželim sebi još neku saradnju. Okay, hvala. Kako je vaše iskustvo sa, rediteljima? Pa mi smo, Boris i, ja smo imali priliku da počnemo onako, malo tajno da radimo. To je bilo onako specifično okolnost, što je, mislim, zaista predivno, i ja bi se poželila još tih inkognito projekata, bar na početku. I ali nekako smo imali, prosto je bila situacija, nije ni bitno što je to, ali nama je značilo, jer smo imali priliku da bez ikakvog kobajagi pritiska, bilo koga, znači nasuprot ovog glavnog junaka, mi smo bili u sasvim drugoj situaciji i onda nas je reditelj, to nikad skoro do sada, ja mislim, nisam imala priliku da mesec dana mi u stvari reditelj nas uvodi u stav koji je njegov, a paralelno nam omogućava da kreiramo stav našeg lika koji je vezan za njegov lični stav. To je vrlo neobično, mislim, i ne pruža se uopšte takva prilika. I samim tim, posle tih mesec dana, kad su, došli ostali, mi smo već bili spremni da imali smo tlo na kom smo dalje mogli da, radimo, i zaista smo se osjećali sigurni, što je užasno onako bilo nekako komfortno za nas. Obično nismo u prilici i zato to je ono, nekako je takav dar i poklon koji smo dobili.
I sam način, mislim da je to onako neko tako, kao što je ovaj Fassbinder, tako, kako bih rekla, on stalno provocira, je tako naš editor, ima neku kontrataktiku da nas lepo isprovocira, tako da zaista onako jedno posebno iskustvo i cijela ekipa, mislim nekako smo imali tako sreću, on je vrlo to pažljivo i pametno izabrao i onda smo se, tako smo dragi jedni drugima, lako nam je i onda nekako i život predstavlja, nadam se, će takav biti. Hvala. Šta ti kažeš? Da, ja igram ovaj ženu koju mislim da svi imamo u svom okruženju, ali ono što je interesantno je da zapravo nismo svesni koliko nekad postanemo sami. Kao ono, i to je meni bilo onako interesantno da igram jer sam svo vrijeme bežala od toga da sam ja ta i znam milion koje su takve, ali zapravo baš ono što je Boris govorio, to potrošačko društvo u kome živimo nas neminovno u nekom trenutku tera da razmišljamo o tim materijalnim stvarima i da se manje ili više svakom svom nekom domenu, ovo moje žene negde možda čak i tip na neki način, iako je lik, ali zapravo tipična za ovo naše vreme, da zapravo svi postanemo u tom, da to neko takmičenje ili u sebi ili oko sebe prepoznamo. Tako da, eto, ja igram tu, dajem tu notu ovoj predstavi, odnosno svetu u kome se predstava nalazi, u svetu u kome živimo i bilo je, kao što su svi rekli, zaista fantastično raditi sa ovom ekipom i sa Bobom Jelčićem rediti. Gospodin Dimitrijević mi kaže isto pitanje, nemao je ljudi isti odgovor. Što veće pitanje? Ja sam zaboravio zato što sam ovaj... Osjeća se ta hemija između glumaca. Čak imam utisak da sam tekst ne nudi toliko koliko ste vi izveli na sceni. To je moj ovako najiskreniji kao, što govorim kao dramaturg. Pomenu prilično tamo što tekst, ali ono što ste vi izveli je zaista fascinantno i osjeća se ta hemija, pa eto, ako bude nešto o tome, pa makar i da nisam upravo. Da, pa, ne, dobro ste komentili, ja se izvinjam Nataši, ali dobro, ona je dramaturg, nije autor i pisac teksta. Ovo nije neki ono famozan tekst, ovo zapravo i nije tekst, ovo je rađeno po filmu, tako da smo mi uzeli transkript, subtitle, koje smo preveli na naš jezik, a onda smo krenuli na te teme i okolnosti da improvizujemo i da radimo da nekako to bude bliže nama, da izlazi iz nas, te sve rečenice. Onda smo improvizovali nedeljama. U jednom trenutku je Nataša snimila te naše improvizacije, u trenutku kada su ona i Bobo osetili da smo stigli na taj neki cilj. I onda smo mi naučili to što smo do tada improvizovali i to je ovaj tekst. Ono što je meni super zanimljivo je da eto, sa jednim tekstom koji je samo predložak za rad, da smo mi glumci koje inače gledate manje više po svim tim predstavama, evo sad uspeli da iznedrimo jednu baš po svima nama, a kako vidim i čujem i reakcije publike, vrlo bitnu i značajnu predstavu, što samo govori o tome koliko je reditelj važan za jedan projekat i kako neki finalni kvalitet i pečat svega toga zapravo daje reditelj. Da, ne, mislim, ne, da, da neko ne, mislim, onda je, ovo je, kako kažem, dramaturški put u ovoj predstavi, iako to sada izgleda kako se igra i vama, da vrlo jednostavno pretpostavljam, mislim, taj tok i ovo, ali on zapravo ni malo nije jednostavan nekom. Zato mi se odricava ja, dramaturga u tom smislu, jer su predlozi, da, dramaturški je bilo vrlo bitno, gledajte, pošto je potpuno drugi medij u pitanju.
medij, taj filmski medij koji je genijalan film iz koje to godine, čak... 69. 70. godine taj film nastao, mislim, koji je uzbudljiv i dan danas, mi smo ga svi pogledali, pre nego što smo krenuli, ali pozorište je potpuno nešto drugo, mi smo mogli da se zapitamo samo da li je ovo moguće uopšte, da li je moguće ovo transponovati kao takav materijal. Sad druga stvar je što ovo predstavlja reči, reči, iz kojeg je to komada još isto krleže. Riječi. Ništa, mislim, reči se ovde upotrebljavaju, reči su, mislim, kao što bi trebalo u pozorištu uvek da bude, su posledice. Reči su posledice, pogotovo ovde u tom banalnom smislu nekih naših, ono, trućanja svakodnevnih. Mi smo svi počeli da pričamo, zabašurujemo sebi i drugima poglede, mi ne vidimo kosmo više jedni pred drugima od tih reči koje neprestano razmenjujemo i tih misli koje nas ono nagomilavaju se, da jednostavno se ne vidimo. To je slučaj u ovom komadu. On o tome izričito govori, pokušava da čak Bobo Jelčić je u tom smislu za mene genijalan jer on hrabro upravo to tako stavi. Da te banalne razgovore ono vode ljudi u nekim brzim dijalozima, ono, a šta pričaju, stvarno je manje bitno. Jer to prolazi, mislim, to takvih reči smo se naslušali, ono, sad ću da učutim da ne bi ispao više. Na početku sam se uplašio da nećete reći, mi dve rečenice. Čovjek živo da se ne znači što je bilo plavo, samo slučaju ovaj. Nemojte očekiti. Gospi i gospođica. Gospođica. Ništa, razbudi proces rada predstava i evo prvi put s predstavom na putu, pa nam je bio malo izazov, malo neizvesnost, ali drago mi je da smo probili taj red, tako da nam se će biti još gostovar. Hvala vam. Zaista je bilo sjajno. Nije bio nikakav isprazan kompliment ovoj predstava koja je imala zaista najbolji prijem. Mene se čuje malo kraće, ja pozdrav do. Nisam čuo ove predstave. Ovo je četvrti bio malo sad. To je zbog akustike. Sad izvolite, pitajte, evo ja sam. Ne morate o predstavu, možete o bilo čemu. Ovo su glumci koji su igrali i ovi... Kako pa sad? Gde su to što je? Izvoli. Zovem se Njegoša Simić, sad u vezano za predstavu samo, tačno pred kraj. Prilično je jasno u publici zašto su komšinica i žena nastradali. Pitanje je vezano za stradanje deteta, da li je bilo poteklo iz očevog sažaljenja prema njemu, jer je u njemu prepoznao sopstveni život da će mu se odigrati na manje više isti način, ili opet iz besa koji je osjećao cele te situacije koje ga je prosto pobedila i te on u stvari je to vidio kao jedin isto. Znate šta, mislim, to kako vi želite. Baš je tumačenje baš zanimljivo. Kako vi želite, da nikad nisam ni pomislio recimo na to, da naravno da je afekat u pitanju, mislim, kad je krenuo da ubija, mislim da je još neko bio tamo da bi... Sve bi ja ubio, sve. Verovatno bi nastradali svi. Da, jedino što mi uradimo to je ono da bi pustili opet i sjeći zato što znamo da je reakcija koja je u smislu jeste i odbrane i možda neke podrške kao njemu kad ubije komšinicu, pa je tu bio smeh kao što reći. Nema, ja sam motiv zašto je ubio djece. Gospodin je verovatno rekao, nadao je lepo primetio, motivi su možda bili negde, mogli su se uočiti, ali kod ubistva djeteta već... Čekajte, ne možemo o motivima da govorimo kad je čovjek u afektu, da, u
ludilu je, da. To je jedino objašnjenje. Ali smo, moguće motiv to što su ove bile dosadne, onda sorry, to stvarno. Ne, da, ne smijemo tako da posmatramo. Mi posmatrate iz psihologije, a mi predstavno nismo radili na tom nivou uopšte, tumačili. Zaista, nema ovde, ovde ako krenete tako, nećete naći rješenje. Što kao mene treba da uvijek? Što? Ne, ne, mislim da je, rješenje je filozofsko, zato što to je ono, Kierkegaard, ili si tamo, ili si vamo. Dakle, on nije imao izraz, nije imao odraz, nije imao ništa onog trenutka kad krene u odluku da ubije, on tek tada ima izraz. I postoji, dakle, ubiće svakog. Zato sam... Ko mu najlazi na put? Znači, kada stiče svoj identitet? Ovo nije tip komada jednostavno koji se bazira na motivaciji, na psihologiji. Tako je. Ako planirate neku udobije, to je manite se psihologije, nešto se filozofije. Da, to nema. Mislim, tu ne možete doma neko. Ne, jedino što smo ostavili bilo taj trenutak, to je da to odloženo ili sa zadrškom ubijanje deteta. Jer do tada, verovatno, mislim, to je isto zbog asocijacije. Ja smo se to dogovorili, ali čak i ne znam da smo se to dogovorili. To smo se dogovorili, da. To smo se dogovorili da bi ostavili taj trenutak, ono koji je u publici, da meni to jasno bilo, zbog smeha i zbog ovoga što se dešava, sa prvim ubistvom, pa i sa drugim ubistvom. I onda naravno da bi, ja se stavljam u poziciju gledalca sad, mislim, bar tako dok smo radili, sam se stavio u poziciju. I onda je to pitanje, kao i ovo vaše isto, pa neće valjda i dete, mislim. I zato je tu ono neka stanka koja, mislim, naravno da on ide dalje, jer drugačije ne može. Oprostite, samo jedna digresija. Primijetili smo uključeno svetlo tokom cele ove predstave. Da li je to isto nešto ciljeno na neku poruku? Koji je povezan sa tekstom, društvom u kojem živimo, gdje smo mi deo jednog tog društva. Zapravo, kao pojedinačno i mi kao celina, kao društvo. Bitno je da smo svi tu. Da je to ovdje tehnično. Da, naravno to reditelj najbolje može da vam odgovori, ali ja isto, ne znam zašto, već drugo vreme volim tu vrstu pozorišta. Mislim, volim i ovakve pitanje kao vaše. Nema nekakav specijalno, ali u ovoj predstavi ja ne znam kako bi igrao da ja vas ne vidim. Da. A druga stvar, to je stvarno još jedan od postupaka kojim se testira koliko pozorište jeste ili nije iluzija. Koliko je to neophodno i... Potreba za suočenje. Tako, mnogi od postupaka koje smo odabrali su zapravo razbijanje te iluzije i... autoironija samog teatra prema sebi. Prodaje se takozvana rampa. Razbijajući iluziju, mi uspostavljamo neki još prisniji kontakt. Zapravo onaj pozorišni kontakt koji je potreban, za koji ja verujem da je davno, ono, u antička vremena, recimo, postojao kao takav. A ne ovaj sada malo udoban iz kojeg mi, ono, smo u mračnoj sali, ne vidimo sve, niti komuniciramo, i pitanje je kako komuniciramo i da li ovako, otvarajući sve ovo, baš rušeći, kako kažem, sve te predrasude o pozorištu, mislim da se stvara jedno čvršće pozorište. A to, naravno, da je Bobo Jelčić, reditelj koji je ovaj najpozvaniji da odgovori, ali evo, pa upravo na nivou ovoga sada što mi doživljavamo, mi sa vama i sa vama. Da li imaš neko?